srpska šajkača, srpska čizma, Solun, Kajmak Čalan, naši junaci su naš ponos, srpska vojska je srpski ponos. Srpska napredna stranka i predsednik Aleksandar Vučić u prethodnim godinama ojačali su srpsku vojsku i Srbija je danas čvrsto na svojim nogama po pitanju odbrane i bezbednosti. Srpska vojska je garant mira u našoj zemlji, a Srbija je vojno neutralna, slobodna i samostalna zemlja koja ljubomorno i čvrsto čuva svoju vojnu neutralnost, slobodu i samostalnost. Jača vojska, novi migovi, nova oklopna vozila, nove puške, nova oprema, uniforme, bolji standard za naše vojnike, to je ono što Srbiju čini bezbednijom i ono što smo, zahvaljujući ekonomskoj snazi koju gradimo ovih godina zajedno sa građanima Srbije, to je ono što ojačava našu zemlju. Zato je lista Aleksandar Vučić za budućnost naše dece, lista i za jaku i snažnu srpsku vojsku, za vojno neutralnu Srbiju, za bezbednu Srbiju.